Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo napraviti jedno starinsko jelo iz mog detinjstva koje sam mnogo volela i često i sada kada imam krompir, a ne znam šta da napravim na brzaka, obično napravim nešto ovako ili slično. Sada ću napraviti neku moju verziju sa nekim dodacima, a vi možete tako, a možete mi napisati i neke predloge kako vi pravite ili biste pravili. Ovdje sam imala 1 kg krompira koji sam iseckala kao što ste vidjeli na neke kriške srednje veličine i stavit ćemo u šerpu najpre da krompir prokuva, odnosno da omekša. Nalite vode toliko da pokrije krompir, to je sasvim dovoljno. U ovom dijelu možete da malo posolite ili eventualno dodate jednu kašičicu suvog začina ili vegete, zavisno šta vi preferirate da koristite. Nosimo na ringlu i sačekat ćemo da počne da vri. Kada počne da vri možete poklopiti. Ja volim ovako odmah da iseckam krompir zato što se mnogo brže skuva, nemamo potrebno više sigurno od 15 minuta. Zatim dok se krompir kuva možete pripremiti luk. Kako sam ja imala nešto prazjeluka, najprije ću da iseckam prazjeluk, dakle ne morate, ali i možete, on nekako doprinese još malo boljem ukusu. Zatim koristim još i 2 glavice crnog luka. Po meni što više luka to bolje za ovo jelo i on se jako lijepo slaže sa krompirom, tako da tu ne možete pogrešiti, ali naravno zavisi od vašeg ukusa. Kao što sam rekla, nakon nekih 15 minuta bilo je sasvim dovoljno da krompir omekša. Ovo sam vam pokazivala, ali možda za sve vas koji sada prvi put gledate moje recepte, evo da pokažem kako ćete znati da je krompir kuvan, tako što uzmete sada viljušku i pokušate da jednostavno prođete kroz krompir. Ako ona lagano prolazi, znači da je krompir sasvim dovoljno kuvan i možete ga skloniti sa šporeta. Potom ćete uzeti jedan tiganj. Inače, ovo je novi tiganj koji sam kupila i pronašla sam i onu famoznu tepsiju 20x30 cm. Tako da sam vam to snimila u ostatku videa, odnosno na samom kraju sam vam pokazala gdje sam pronašla i koju sam ja to kupila jer baš dugo nisam vidjela tepsije te dimenzije, a dosta vas mi je pisalo i pitalo me gdje ih kupujem, pa eto sada sam ih trenutno pronašla i morala sam da kupim sebi jednu rezervnu. Dakle, prvo ćemo staviti na malo više ulja. Za ovaj recept je potrebno malo više ulje da dodate i najprije ispržite malo luk da se zataklasti, odnosno da malo omekša, a potom ga možete još dodatno začiniti. Ja ću koristiti još jednu malu kašičicu vegete, a vi ako je ne volite ili izbjegavate, jednostavno samo posolite. Potom, ukoliko volite, dodajte sasvim malo bibera. Već svi koji me pratite znate da ja volim dosta začinjenu hranu, tako da je kod mene začina nikad dosta, pogotovo ljutih. Sada nešto sa čime sam htjela da dopunim ovo jelo jesu viršle, može to biti kobasica, slanina, šta vi sad već imate. Ja sam ovdje iskoristila 2 dimljene viršle i iseckat ću ih na što sitnije komadiće kako bi se što pre skuvale u jelu. Dodajem još malo i mešavine ljute paprike. Ovo je stvarno i brzo jelo, a baš i izdržno i ja mnogo volim sva jela od krompira. Nešto sam slično pravila iz rerne, tako da ukoliko vas mrzi da smiješate u tiganju, sve ovo možete napraviti i iz rerne, vrlo slično. Dodajem 1,5 srednju kašiku slatke mlevene crvene paprike. Ako vam je to puno, vi uvijek možete dodati manje. Ja volim i zbog boje, i zbog mirisa i ukusa, tako da uvijek dodajem više. Tako sam nekako naučila i od moje mame i nekako kod nas u porodici to tradicija, crvene paprike nikad nije dosta. Sada, kada se ona lijepo upržila, zaboravila sam reći, u onom trenutku kada sam dodavala mlevenu papriku, smanjila sam temperaturu na srednju, vidite da nije jaka, i onda sam upržila papriku da mi ne bi slučajno zagorela, a potom dodajemo deo po deo krompira i lagano mešamo da nam se slučajno
ne zagori i ne zalepi, mada ne bi trebalo jer je vatra, kao što sam rekla, dosta niska, tako da ne bi trebalo. Dodajemo krompir i lepo ćemo promešati. Ovo je inače restovani krompir, ali sada na neki moj način. Dakle, inače ide po receptu ovako, recept za restovani krompir ili reštani, kako kažem. Uglavnom, najukusnija krompir salata koju ja najviše volim. Po svom ukusu dodat ću malo piršuna i sada dodajem i ove komadiće od viršle, pošto sam ih jako sitno seckala, onda će one odmah biti gotove jer su stvarno jako mali komadići, a vi ako imate neki suhomesnati proizvod ili slaninicu, onda ste mogli zajedno sa lukom da lijepo istinstate i da pusti taj ukus, zavisi sad od vas. Ja ću malo promiješati, pokriti i ostaviti taman da se sve zajedno ukrčka. U restovani krompir inače ovo ne ide, ali ukoliko želite po ukusu možete dodati još i 2 cijela jaja koje ćete umuciti. Volim ovako da napravim zato što bude dosta zasitnije, kao što sam rekla, a sad vi možete i ne morate, zavisi od ukusa. Provjerit ćemo da li su viršle gotove. Ako jesu, možete sve zajedno promiješati. Vatra, kao što sam rekla, nije mnogo jaka, otprilike na sredini. To je sasvim dovoljno. Pred sam kraj još ćemo preliti ovako sa umućenim jajima i sve zajedno pomešati, poklopiti i ostaviti još koji minut da jaja budu gotova i naše jelo je spremno. Ovaj obrok, pravili to za ručak ili večeru, izuzetno lepo miriše. Ja sam mnogo veliki ljubitelj krompira i sve vrste krompir salata obožavam, a u kombinaciji sa crvenom paprikom, šta da vam kažem, osim da obavezno morate isprobati. Posebno u ovoj dopunjenoj kombinaciji super je što možete uvek dodati neke sastojke koje vi trenutno imate u vašem frižideru i napraviti tako fin ručak da se lepo najdete, što bi rekli, za jako malo para, jeftino, a tako ukusno. Inače, imate kod mene na kanalu jako mnogo recepata ovako sa krompirom i sa mesom i bez mesa i iz rerne. Predlažem vam da obavezno, ako niste, pogledate i da se inspirišete za neki ručak. Ovo je predobra kombinacija koju obožavam, zaista obožavam i tako se lijepo najedem i tako uživam. Nadam se da ćete i vi isprobati i da ćete mi javiti vaše utiske. A ja ću vam sada još pokazati konačno gdje sam pronašla tepsiju 20x30 cm, jer toliko ste mi pisali i nisam mogla nikako da pronađem pa da vam uslikam i pokažem. U međuvremenu pronašla sam i neki tiganj u koji sam se zaljubila. Evo, sada sam prvi put pravila u njemu. Ova roza boja me je fascinirala, odmah sam morala da ga kupim. Inače, ovakav oblik nisam imala, tako da sam se baš obradovala. A evo i tepsije. Inače, ova tepsija je 20x32 cm, ali ja sam pronašla istu kao moju crnu tepsiju u metalcu, tako da je imate. I ona mi je stvarno pogodna, ova dimenzija tepsije za sve, i za kolače, i za ručkove, i za pite. Znate i sami koliko već godina koristim tu tepsiju, tako da sam se baš obradovala da kupim i drugu. Posebno što je ova u drugoj boji i dizajnu koji mi se mnogo dopao, a vi ste me puno puta pitali gde sam kupila onu moju tepsiju, baš tih dimenzija 20x30 cm, ali i sama u posljednjih par mjeseci nisam uspjela da nađem nigde. I sada kada sam je ugledala, odmah sam kupila rezervnu.
Tako da se nadam da sam nekom od vas uspjela da pomognem. Ako ste na nekom drugom mjestu pronašli, pišite mi gdje, da obavestimo i druge. Hvala vam mnogo što ste bili sa mnom u ovom videu i ljubim vas sve puno.